Dragi đaci, šestaci, pred nama je jedan veoma važan zadatak. Svi smo kod kuće zbog ove opasne bolesti koja se pojavila na celoj planeti. Obaveza nas nastavnika je dalje da radimo, a vas učenika da učite. Završili smo deo sa grafikom i prelazimo na oblast programiranja. Ovo je jedna od najkompleksnijih oblasti koju radimo u šestom razredu iz informatike. Pa vas molim da pažljivo radite i pažljivo pratite sva video uputstva. Danas, na ovom prvom uvodnom času, ćemo pogledati kako se u stvari pristupa jednoj platformi na internetu i kako dolazimo do toga da možemo da radimo. Učit ćemo robota Karela, zatim ćemo raditi nakon nekoliko časova raditi gornjača grafiku i pod sam kraj školske godine sa zadnjim časovima radit ćemo i Python. Naravno, kada se radi sve korak po korak, to je vrlo jednostavno. Na kraju ovog tutoriala, kada budem sve ispričao, daću vam i jedan domaći zadatak, pa morate da odgledate do kraja i uradite ono što se od vas traži. Prvi korak je u stvari da otvorimo bilo koji web pregledač. Znači, jedna od najjednostavnijih varijanti vam je na samom vašem kućnom računaru. Ukoliko nemate kućni računar, može se raditi i na mobilnom uređaju, što je veoma jednostavno. Idemo korak po korak. Znači, otvaramo, na primjer, Google Chrome ili Mozilla ili Internet Explorer, Operu, sve jedno je koji. Kucat ćemo u pretraživaču reč petlja. To je u stvari jedna internet stranica. Petlja. Evo vidite, umeo sam reč petlja. Jedna internet stranica na kojoj radimo sve što nam je potrebno. Otvaram petlju i dolazim do ovog dela. Vidimo da tu ima video lekcija, imamo programiranje, imamo zbirku zadataka, imamo uvod u programiranje u programskom jeziku C. Naravno, korak po korak. Ono što je nama za početak bitno, to je ovaj deo gde piše škola. Znači, pored samog početka, evo ga, ovde stoji reč škola, kliknemo na nju. Otvorit će nam se osnovna škola, gimnazija i specijalizovana IT odeljenja. Nama je potrebno, naravno, osnovna škola i na nju kliknemo. Osnovna škola, peti razred, ovo smo već radili prošle godine, u pitanju je Scratch, zatim šesti razred, sedmi razred i osmi razred osnovne škole.